Jedno od pitanja gledalaca bilo je i za Dejana Dragojevića. Ako si siguran da te Dalila voli, zašto joj puniš glavu da zamrzi cara? Glasilo je pitanje. Nema potrebe da joj punim glavu. Siguran sam da me ne voli. Nek se ponižava ako hoće. Ja sam od nje 5 godina pravio savršenstvo. Pa neka se sada userava u sebe, rekao je Dejan. Daj mi samo moje cigare i upalje. Dobro zapamti šta si rekao, a od dana današnjeg postaću još gora, rekla je Dalila. Uporno pokušavam da od nje izvučem sve najbolje. Ona mene ovdje iznervira, ne mogu da spavam, a ona ode tamo i raspravlja se. Ako me voliš ili hoćeš da budemo prijatelji, potrudi se, rekao je Dejan, pa je Dalila zatvorila vrata od pušionice kako ne bi slušala Dejana. Što ti prvo od sebe ne napraviš normalnog, upitao ga je Đedović. Ona stoji ovdje i priča istinu i jutros mu je rekla sve lijepo i iskreno. Ova njegova reakcija je zbog toga što je ona popizdela i stavila ga u isti koš sa njim, rekla je Sandra. Ne interesuje me. Mene je uporedio ovdje sa kim me je uporedio. Ja sam vama svima najgora. Ustaneš sada i vičeš da od nje najgore praviš najbolju. Mrš u pičku materinu. Nećeš mi ti više ovdje izgrađivati ništa, rekla je Dalila. Aman, ona ide tamo gdje joj se jebe mama. Vjerovatno joj se više sviđa, rekao je Dejan. Oduvijek ćeš imati tu facu zato što se ponašaš tako. Ja nisam bila nikada na strani toga da je vređaš, rekla je Sandra.